Vidite, mi smo prošle godine vršili neku analizu stabilnosti, odnosno nosivosti ovog mosta. Ispitivanje je radio IMS iz Beograda i došli smo do zaključka da je most u statičkom i dinamičkom smislu dobar, ali da je potrebno raditi određene radove kako bismo produžili vek trajanja ovog mosta. Dokumentacija je urađena, sproveli smo javnu nabavku, vrednost radova od neke naše procene 35 miliona, nakon sprovedenog postupka javne nabavke 24, što znači da imamo uštedu od nekih 11 miliona dinara i ta će sredstva biti preusmerena na neke druge infrastrukturne projekte. Radovi izvodi preduzeće iz Lazarevca Bau Vesen, rok za završetak 2 meseca. Oni su već uvedeni u posao prošle nedelje i radi se uglavnom na nekim pripremnim radovima, a radit će se sledeće. Pre svega, kažem, najbitnije je da most zaštitimo od dalje degradacije i propadanja, pošto je kolovozni zastor i hidroizolacija u jako lošem stanju, dolazi do prolaska neke procedne vode, tako da se noseća konstrukcija betona i prednapregnutih kablova narušava. Ideja je znači da se urade radovi koji će mostu produžiti vek narednih 50, odnosno 100 godina. Postavit ćemo potpuno nove pešačke staze, potpuno novu kolovoznu konstrukciju, ograda će biti takođe nova, rasveta, a radit će se i na estetici mosta, pre svega na ovom spoljnem izgledu. Moramo da skinemo epoksidne smole koje su tu od onih sanacija, da se most ogletuje, oboji i sa ove uzvodne strane imat ćemo LED diodnu rasvetu, tako da će u večernjim satima sa velikog mosta most izgledati prelepo, jer ovo je jedan od najlepših mostova u Srbiji. Vidite, za sada saobraćaj ne obustavljamo. Najbolje će svakako biti za izvođača kada budemo radili kolovoznu konstrukciju da radove potpuno obustavimo. Međutim, postoji i ideja preusmeravanja saobraćaja na jednu, odnosno drugu kolovoznu traku. Da li će biti tako ili ne, još uvek ne znam. Očekujem da dobijem detaljan dinamički plan od izvođača radova, ali će po meni i po njima svakako je najbolje da u određenom vremenskom periodu obustavimo saobraćaj potpuno, ali to neće biti sigurno duže od 20-ak dana, to je znači u vremenu kada se skida asfalt, hidroizolacija postavlja i asfaltira nova kolovozna konstrukcija. Ograničenje 15 tona, nakon završene rekonstrukcije mosta skinućemo ograničenje u pogledu nosivosti, a na početku sam pričao o ispitivanju mosta. Prilikom ispitivanja mosta opteretili smo ga sa 120 tona, doživio je neki ugib od 3 cm, nakon toga se vratio u prvobitno stanje, što znači da je statički i dinamički dobar i mi ćemo tablu sa ograničenjem nosivosti skinuti.